Ima tu puno problema, moj Branko. Kao prvo i prvo, ja sam dao taj stan pod uvjetom da se oženite, jel tako? Tako je. Kao drugo i drugo, ja sam došao vidjeti gdje je zapelo. Ja sam načelnik, ja imam to pravo. Ako se ne oženite, stan ide na bubanj, jel vam jasno? Molim te, Jure, stvarno, molim te, nemoj mi stan, to mi je ono... Nemoj mi tuc molit ko neka baba, nego reci, kad misliš ženit ovu svoju? Ova svoja ima ime. Prosti, Seko, reci onda ti, kad će svadba? Ili ćete se samo baviti unutarnjim uređenjem? Hajde, reci, kad? Hoću dobiti pozivnicu. A mi smo iskreno, mi smo mislili još razmisliti malo. Odlično, ovako ćemo. Ili se ženite, ili razmišljajte, ali na ulici. Ja ako vidim još jednu pukotinu, iz tvog će džepa.